To spieva Slavuj. Ej, Matori. Matori. Aj. Daj skopaj toga do Dijalnije. Aj, skopaj. Spieva to. Iskopaj ga do stadionu. Iskopaj ga. Dosadan si. Na, po cijel dan slušaš tu tranzistorčinu, razumeš, i nerviraš me ovde. Šta da radim, da se igram. Izmisli bilo šta, izmisli šta hoćeš, ti si bar bickast ovako zgodan, dečko. Ajde, molim te, nešto izmisli da... Šta da izmislim između ova četiri zida ovde, šta? Jo, izmisli peti zid, izmisli bilo šta, šta god hoćeš izmisli. Šta god ja tebi predložim, to ne valja. Ako kažem, ajmo se igrati ovo, ovaj, četiri zida... Samo nemoj toga više da pustaš. Evo, dobro, evo primjer, evo primjer. Hoćeš da se igramo u trgovini? Može, ajde, šta evo, god. Evo, recimo jedan od nas da bude kupac, drugi da bude trgovac. Šta hoćeš da budeš? Možeš biti trgovac. I ja ću trgovac da budem. Trgovac, dobro. Evo, ovdje ti je put, tu su ti stelaže, tamo su vrata, ja odlazim. Svašta ima. Pazi, ja odlazim. Ti dolazi da kupuješ. Odlazim iza vrata. Jesi spreman? Jesam. Pazi, dolazim. Dođi. Pling blang. Pling blang. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Trgovina, lijepa trgovina. Imate svašta, vidim ovdje na stelažama. Nema šta nema. Nema šta nema. Recite samo, molim vas, ipak da pitam, jer ne vidim, da li imate moguće cigli? Cigli. Cigle ove, obične cigle. Cigle. Imam, pogledaj šta je. Koliko hoćeš. Ovaj, ali ne, ali čekaj, ja trebam specijalnu ciglu. Ako imate jednu ciglu ovako, 28, 32 sa 28 u pivskoj flaši. U pivskoj. Fino se tigre. Šta? U pivskoj flaši, 32, 20. Ciglu 38, 23 sa 12 u pivskoj flaši. U pivskoj. Slušaj. Sideš ti malo ovaj, u trgovinu do mene, pa pogledaj za tu ciglu. A vi znači... Pivskoj flaši. Vi nemate, znači. Druga radnja. Nema, svega, ali toga. Ja ću nam vratit. Hvala, bili ste ljubazni. Hvala. Pling lang, pling lang. Kad ode ovaj zvonar? Pling lang, pling lang. Šta je sad opet? Dobar dan. Šta ćeš ja sad sam bio, kažu da nema, da kod vas ima, da vi najvjerovatnije imate... Od mene sve ima, šta god hoćeš? Svega. Čujte, ovako, ja sam tražio... Podigne do lokomotive. Ja, ako sad imate vi, ja sam tražio preko, ali ako imate vi, trebam jednu ciglu 32, 28, sa 28 u pivskoj flaši, ako imate. Šta je bilo? Maturi. Šta je bilo? Krnuću te uplatiti. Pa igramo se, šta su? Pa, dobro, ako se već igramo, onda se igra kako treba, nemoj tu pi... Šta pi... Odi ti ovdje, odi ti ovdje, ti prodaj, ti budi prodavac, prodaj mi šta god, a ja ću da budem kupac, da ja malo... Tebe. U redu, pazi, trgovac, u redu. Uđeš u dobar dan. Čekaj, su vrata bila otvorena? Kling blan. Kling blan. Čekaj, ajde, ti će kling blan. Gotovo. Kling blan, blan, blan. Dobar dan, dobar dan, došli ste. Dobar dan, dobro vam ja došao, kako ste. Vidim, imate svega ovde. Htio bih da pitam, da li možda imate... Imamo. Otko znate šta mi treba? Pa, pretpostavljam. Šta pretpostavljam? Ciglu, jel te? E, pa to sam te. Da li imate ciglu ovako malo veću, 45 sa 16 puta 12? Nemamo, imamo 38, 28 sa 28. Trebate? Treba, pa i ta bi mi odgovarao. Dobro, ako ste poneli pivsku flašu, da stavimo, nema.